Mu se to desilo. Ode s mikrofonima, s televizijom, ovakvu priču provuku. Pa hljeb te jebo kako napolju. Kaj namontirali ga? Kako ne namontiraju ovakvi ljudi? No. Pa malo ljudi džaba leže robije kakva govna. Ode po ovoj zemlji. Imaš guarane? Daj. Pa imamo izolaciju, ovdje nemam. Je viš ti dao sebe sprda, budalepino? Je viš dao sebe sprda ovdje? Je viš da te sprda, idiote? Milane! Milane! Šta je ovo ispovijest, Maja Marinković? Daj novo pitanje! To kaže, sad šta je ovo ispovijest Maja Marinkovića? Ok, pitao sam Maji, ja verujem Maji. Idemo dalje. Sljedeće pitanje je za Mariju Pulić. Ajde malo da čujete i druge teme koje zanimaju gledalce. Marija, da budeš iskrena. Šta se desilo pa si ti počela da sumnješ u Devicu? Ajde ćemo Mariju. Ok, da ne pričamo iza leđa, evo ona će vam sad ispričati sam. Desilo se to da smo sedeli Uroš i ja jedan prvo, da mi Uroš rekao, ok, sve, što se tiče mene do sada i da ti imaš sve, što mi sviđa jedna stvar. I ja sam ga pitala koja, kaže, on je postao, više nije onako nekad kao što je bio, da se povuče, da izlazi, da beži, da sve što mu ne odgovara, nego je itekako burno reagovao u krevetu, izbacio je Miljanu, bacao je garderobu stvari, rekao da će tek da igra reality. To je juče rekao ovdje, da ja budem igrao reality za uspjećom voze. Upušio onu, isto se unosio i onako kao nekim pogledom punim mržnje prema njoj. Bebica baca magiju. Začekajte za drugari. Uzmo je jako, a pritom zna da je operisana. Rekao je, nisi ti operisana. Odmah ti ja sad kažem. Kad on rekao, ne rade, ona je rekla, ne udaraj me. Podivljao je Kolibrić. Rekao, nisi ti operisana. Ovdje je bilo. Ja bilo kad je rekao da je operisana. Sam pa obezbedjenju bacio ovako, nisi rekao da nisam operisana. Dobro. Nisi ti operisao, znam se o sebi, znam da jesam. Ali tako je duboko u kojoj to rekao. Ko? Čekajte, ljudi! Šta se radi? Mislim da je išao u reality ništa tu da nije njena da živi, ili da su tam nije šta ide i nije. Ja neće da ide ostaje ovdje, mislim da mi je bitno da... To, pa baš to malo. Ja isto kad moram baš s nekim bit na to sam da tako počnem cijeliti to. Šta ako ti, ako nemaš nešto s njim, sad boli kurac. Daj ti što. Pa to možda se ni on ne ljuti. Šta da? A Sofija? I Sofija dala? Nije, malo su se vada. Ali uđa mi ti kaže da sam poprcinjena, ja kao popijem, ja nemoj se je garantujem da se za novu godinu budu. Wow, da bi seksa da imala. Ništa na silu, ništa na silu, ništa ujinat nekom drugom, ništa njegovoj porodici. Samo se neko sviđa, ko sam ti ljudi našu uvate se. Neko to bude ti. Šta ste se ljubili stvarno? To nije prvi put. Stalno se ljubi. Da li misliš da, da li su nešto u stvari u njegovu životu? Sam isto. Bolas. Ne, ne voli je, nije mu stalo da je. Da, ali sama reč sumnja znači nisi sigurna. Ali,